Pevačica Marija Šerifović već neko vreme boravi u Sjedinjenim američkim državama, a iz te zemlje u više navrata se oglasila, a onda se lično obratila i Saši Popoviću. Ovom prilikom želela bih da pozdravim sve i da obavestim da najvjerovatnije sledi karantin zbog povratka kući. I da obavestim Sašu Popovića da je ostao bez člana žirija. Tako da, braćo i sestre, vidimo se nekada kad korona prođe, rekla je pevačica. Verujemo da je ova vest rastužila Marijine fanove.